Počnemo se već, gledate treće decembarsko prilistavanje, a u njemu divna Cetinjanka. Dobar dan. Ja sam samo rođena na Cetinju, inače. Ali to možda obeleži nekako i život. Moguće, ja moj jesu Crnogorci, ja sam odrasla u Podgorici, rođena sam na Cetinju, ali ceo život posle toga živim u Beogradu, tako da... Zorka Cerović, slikarka, zahvaljujući gostoprimstvu naše Maje Živanović. Dobrodošli ste obe, nasmejale smo se, to daje posebnu draž ovom zimskom jutru, baš kao i svi radovi o tim tajnama kamenih kuća koje nas u kom god godišnjem dobudu i gledamo sa ljubput moje. E, hvala vam, meni je drago da sam ovde sa vama i evo šta još mogu da kažem. Mogu da kažem da to, zašto vuče na te kuće, ja sam radila razne stvari, naravno radila sam i portrete i figure i ono, ali nekako povuče na to samo od sebe. Pa ima tu neke estetike već unapred. Kamen već unapred, taj materijal ima unapred estetike i onda to izazove da se nešto tu događa. Tako da... Da, inspiriše me zaista. Ima li inspiracije? Jutros sve tri smo se rano probudile. Je li romantično u meri u kojoj se meni čini ovo prvo zimsko jutro, to dok je mrak, grad se beli? Ima li neke lepote u tome? Naravno, pa ja mislim, ja volim da živim u gradu gde se menja vreme. Sad živite negde gde je uvek toplo, pa onda izmišljaju da idu na skijanje negde da bi se makli. U Dubaj. Da, u Dubaj. Tako da ne mislim, ja mislim da je ovo lepo, zašto? Ja ne mislim baš da je lepo. Ja sam ljubitelj proleća i leta, ali lepo je kad gledaš iz tople sobe i čitaš knjigu ili nešto gledaš na televiziji. Pa i zima je ozbiljna, znaš treba, jer ja mislim da se zimi čitaju ozbiljnije knjige, nego ove si leto traži nešto drugo. Deblje. Jeste, deblje, deblje, da. Deblje, da. Došlo su noći do 21. decembra, da. Treba iskoristiti, čitajte klasike, za njih je možda sad, kako Zorka kaže, vreme. Daleko smo od klasika kad pogledamo u dnevnu štampu, ali ima i nečeg što jeste klasika. Ne, našli smo mi sasvim dovoljno umetnosti i kulture. Lepa priča u... večernim novostima, Luvr izronio iz pustinje. Opet Dubaj. Da, Dubaj, eto, baš nekako nas hoće ovog jutra. Luvr im je iznavljeno na 30 godina. Neka od dela su iz francuske predstavnice sada u Emiratima. Vidi se, znači oni će to, koliko ja sad tam pozajmljivati za izlaganje, što je jako dobro. Doduše, tu naravno trebaju pare, to iz Dubaja mogu da plate, da se tako iznajmljuje, ali je dobro kao događaj, meni se to dopada. Ima oni koji su pozajmili pa nikad vratili, to reći, o čuvenim svetskim, da ne kažem engleskim muzejima. Pa nadam se, to nisu pozajmili, nego poneli. To je druga priča. To je druga priča kad uđete pa ponesete kao trofeje. To su radili u Iraku, sad kažu ovo kad je bilo. Isto su tako obrijali muzej, pa sad radi. Neka se neka pravda nekad nađe, otkud znaš. Ne, nego je prosto lepo što ozbiljno, obično se kao nešto spektakularno kaže da je napravljena neka čuvena zgrada ili neki hotel. Ovo je retka prilika da se uradi ovakva vrsta muzeja, koliko sam shvatila, na nekom ostrvu. Da, na ostrvu Sadijac, koje bi narednih godina izgradnju muzeja Guggenheim i nacionalnog muzeja Zajed trebalo da postane neka vrsta ostrva kulture u pustinskom moru stakleno-čeličnih oblakodera. U stvari, u tome i jeste poenta da oni oplemene. Meni baš onako sve izgleda sve to pompezno, ali nekako nema duša. Ipak je Evropa potpuno drugačija što se tiče arhitekture. Pa jeste, ali onda ne može ni Evropa da postane samo muzej. To je dobro da se proširi, da ima i nešto drugo. Ne može, jer Evropa će postati polako samo muzej. Ljudi dođu da vide muzeje i tako... I to treba da postoji. Na kraju krajeva tako je građen i Guggenheim. Dobro, eto, to nam se na primjer dopalo. Šta nam se još dopalo? U politici, na, ne znam sad koje strane, nije ni važno, Lubardina, južnoamerička misterija. Malopre mi je Zorka pričala jako lepu priču, u stvari to su neke anegdote Lubardine iz 50-ih kada je gostovao u Brazilu i to jeste, složila sam se, njegova najbolja i najplodnija faza. Šta ste rekli, Zorka? Ja sam rekla ovo što znam kao u to doba, to je 53. Lubarda je radio u Sao Paulo je dobio nagradu.
neko došao iz tadašnje one Jugoslavije, komunističke, 53. vreme to, dobio je nagradu i onda su ovi koji su mu dodelili nagradu, dopojim se kao slikar i to, hteli da dođu u Beograd da vide, da ga posete. I onda ovi naši nesretnici što su mogli da urade, on je, ne znam, stanovo, gde je stanovo, da li neki tavan, da li nešto, kako su slikari to imali, kako i dan danas to izgleda. On im odmah dodele vilu na Dedinju. I to ono malo zamažu, znate, malo ono srede zamažu, da ne izgleda sad vila ono, tako da on tu malo pomogao ono da se to zamaže, da liči na to, ali posle je tu i ostao. Što je, mislim, nema veze, zaslužio. Nije, mislim, manje nego drugi, nego više. A sad, evo, sad pogledamo, idu Zorkine slike. Šta su vaše najveće zasluge do sad stečene, a u vezi sa radom? Na što ste najviše ponosni od nekih životnih prinadležnosti koje ste dobili zahvaljujući raskošnom talentu? A ne znam, zato što ja nikad nisam se bavila poslom na taj način da nekako... Mene ovo vuklo, ja volim da radim, ja volim da slikam. I ako recimo ceo dan radim i to mi uveče ne valja, ne sviđa mi se i premažem, opet sam zadovoljna što sam radila. Proces mi se sviđa. To mi je kao ono kockari. Znate kako kockari? Kockaju se i ako izgube, on misli sutra ću sigurno dobiti. E to je, i ovdje postoji ta vrsta odnosa prema poslu. Znači, ja u stvari nikad nisam nezadovoljna poslom i to je dobar osjećaj. Dobar osjećaj ako ste radili, pa što god da je bilo, vi niste nezadovoljni. Ali bez obzira na neke životne faze, na neka menjanja u životu, ono što jeste upečatljivo za tvoj rad je ta svetlost, to slavljenje života, stalno pozitivnog, čak i kad si prolazila neke lošije periode u životu, to se nije puno odražavalo na tvoje slikarstvo, ono je ipak uvek ovako životno. Meni to obično drugi kažu koji imaju moje slike i koji su kupovali i koje ja sad vidim, recimo slike od pre 30 godina i 40 kod nekoga kući. Ona kaže, meni ova slika nekako donosi neki mir, ja volim to, kaže, osjećaj taj. Ja verovatno i nesvesno prenesem to, ja kad slikam se dobro, ja osjećam, možda nesvesno prenesem takvu emociju kroz slike. Ja nisam toga baš mnogo svesna. Svesna, da. Nisam. Ali lep taj kontinuitet, evo ovdje vide i naši gledatelji potpuno različite motive od ovih kamenih kuća, što reče Jovana, preko ovih sakralnih, do manje više tih nekih žanr scena, mislim žanr scena opet vezanih za taj mediteranski život. Pričali smo o tome i u emisiji, ali teško je održati kontinuitet. Pričali smo i o mestu slikara danas. Možda je nekoj tvojoj generaciji bilo lakše nego ovim danas umetnicima, ali ja mislim da svako ko se izbori, da nije bitno vreme. Ja to apsolutno verujem, jer nije ni naše bilo najlakše. Ja sam pripadala na generaciji kad su počele da se otvaraju prve privatne galerije. I to je davalo neke mogućnosti. Međutim, i prethodna generacija je imala neku zaštitu od države, zaista. Tako da, a bilo je i poslo, mogli su i da se zapošljavaju i ovo i ono. Znači, ja sam već pripadala u generaciju kad su počele prve galerije privatne, ne znam, počela je Vida Goštuškija, mislim da je ona prva bila. I ko je radio, ko je zaista hteo da radi taj posao, opstajao i kao slobodni umetnik. A to nije lako. To nije lako ako vi nemate mesečno nikakvu platu ili nešto, a treba sve da podmirite ono što i oni drugi. Nije lako, međutim, nije uopšte bilo loše, ja mislim da nije ni sad, nije loše biti umetnik u našoj sredini. Ljudi to cene. Kod nas cene nekoga ko se bavi umetnošću. Da li muzikom, da li glumca, kod nas cene. Nije to... Ne cene, vole, srce, pravo. Vole, tačno, vole. I kod nas, recimo, i drugo, postojala je publika vrlo široka uvek, koji su kupovali i grafike, i slike, i knjige. Ja to znam potpuno onako na prvu ruku. Ja sam imala druga koji je držao tako knjižaru. Što kaže, kupuje se. Vi vidite, kupuju se knjige. Tako da, publika je ovde bila zaista jako naklonjena umetnosti i ja ne mislim da neko ko se bavi ozbiljno umetnošću ili ko se bavi onako, da svi imamo svoj plafon, nego onako najbolje, najpoštenije moguće da nema... Evo i Stanko Zečević, njegova izložba je trenutno u Lusu, to je preporuka
Ljeljane Cinkulo, odnosno likovna kritika, isto. Boga mi i moja, ja Stanka Zečević je mnogo volim kao slika, odličan slika. Da, izložba otvorena prošle nedelje, još desetak dana traje. Prepoznatljiv je po tim nekim, uslovno rečeno, lastivnim scenama, ali umereno, umerena erotika nikad nije... Jeste, ima i duha. Ima i duha, jeste. Ima i duha. Tako da, eto, to smo tu našle i ne znam šta smo još našle. Pa evo, možda malo teška tema za kraj ovog prelistavanja. Kako su uništili savršenu državu, NATO pretvorio Libiju u pijacu robova. To smo našli u Alo na 22. strani. Strašno, to bi bilo više za političko prelistavanje, čini mi se, nego za umetničko, ali ovo je strašno i mislim, ako bi počeli tu priču, ne bi završili do sutra, to je strašno. Kako tako na osnovu nekakvih... Uspešnu jednu zemlju razrušiš, bukvalno nekim lažima da donosiš bolje, a fino se zna zašto, da nemaju naftu, ne bi se pretvorili u to. Mislim, stvarno strašno. To sam gledala i to ne mogu da... Libija je bila zemlja koja je imala na neki način viši standard nego neke evropske zemlje, mislim, zapadnoevropske. Dobro zbog nafte, ali sad šta će ljudi? Ako imaju naftu, ne treba da ih pobiješ. Da bi ti uzeo, je li tako? Tako da, eto, nemamo nešto mnogo novina danas. Nedelje posle sve. Ne znam, inače su događaji, ne znam, pozorišta rade, sve to radi, fina, imaju predstave, to je okej, potpuno. Ima, da. Nisam to pogledala, obično ima u politici na onim stranama, ono, gde šta, kuda večeras, jeste, to oni obično isprate kako valje, jeste, da, evo. Ima, kod nas uvijek i pozorišta. Sinoć u Beogradu, da, šta se sve izdešavalo. Pa kiperprodukcija svega, time i događaja, da. Ma da, ima tako. Ima i odličnih predavanja, ja ne idem toliko mnogo, jer nešto, ja se recimo, kao mlada, ja sam svaku pozorišnu predstavu gledala. Posle malo nešto kad sam imala problem s kukom, ono pa ne mogu kontinuirano da sedim dva sata, onda sam počela na ziher da idem. Majo, predloži mi šta si videla, pa onda ako je to dobro, idem. A ako mi tako kažeš pa onako, ja onda ne idem. To se svelo na to. Pa nisam skoro bila, gledala sam u Frido Kahlo u Madlenijanumu, ali mislim svesno sam je gledala i Kosta Vunuševac je radio scenografiju, pa me i to povuklo i dobra glumačka ekipa, eto. To je moja preporuka. Da. Frida. Da. Evo Jovana, ne znam šta kaže. Preporuka uvek bila, recimo... Može Frida? Da. Frida, da. Jeste, može, recimo, Carstvo nebesko. To je mnogo... E, to sam mislila... Da, teško jeste, ali život je malo nekad, znati sami. Dobro, teško. Ovako, a nekad dađe i u onu stranu i svakako sveće nas i vraća celoživotno u ono što smo živeli, film Mile Turajlić, Druga strana svega. Da. O njenoj majci Srbijanki i tome šta sve staje u istoriju jedne beogradske uspešne školovane građanske porodice i gde smo danas, gde smo bili. I Srbijanka Turajlić je isto neko ko ništa ne gleda tragično, ko na život gleda vrlo, vrlo, kako da kažem, hrabro. Eto tako. Ona nije osoba koja će išta gledati tragično, to su sigurno. Takav duh je neuništiv. Jeste, duh je neuništiv. Hvala vama. I vaš i hvala na prilici da predstavimo našu gošću gledaocima. Hvala što ste bili ovde. Zorka Cerović, slikarka i naša Maja Živanović bile su gošće 3. decembarskog prelistavanja, a 1. snežnog u Beogradu. Hvala. Meni je bilo izuzetno lepo sa vama i hvala vama. Hvala.